ovo vi direktno sada vodovoda. Da si mi živi zdravi. Samo radi. Radi i neka bude okej. Slušaj, mi možda nismo mogućnosti da mnogo pomognemo, ali vi koji ste na... Ja sam prošlo večer slušao ovoga našeg predsjednika vlade. Kad je rekao, jeste, mi moramo da radimo i mi smo sluge ovog naroda. I vi ste sluge ovog naroda. A mi koliko možda vam pomognemo, ima da vam pomognemo. Složni smo bili, ja sam u banju bio jadan pateram s traktor cevi i sve i za kanalizaciju i za vodu. Bili smo...